Košarkaši Crvene zvezde u još jednom spektaklu u Beogradskoj areni na kraju su demolirali Olimpijakos s rezultatom 91-80. Kažemo demolirali jer je u jednom trenutku izgledalo kao da Zvezda nema kontrolu nad ovom utakmicom i da će ekipa iz Atine na iskustvo i individualni kvalitet odneti pobedu, ali onda se desila četvrta četvrtina. Suluda sinergija igrača, navijača i jednostavno kada je bilo gusto pojavili su se svi koji su trebali da se pojave. Zvezdin, bekovski trio, Cody Miller, McIntyre, Devonte Graham i Gerard Butler upalio se u trenutku kada su svi zaboravili da oni igraju ovaj meč i serijom trojki, pogodaka preko ruke iz teških pozicija i uz odbranu koju su je predvodio Nikola Kalinić uz Čimu Monekija, na kraju potpuno razbili Olimpijakos neverovatnom četvrtom četvrtinom. O svemu tome pričat ćemo sa Oliverom kao i uvek. I Oli, šta reći osim da ova Zvezda sada izrasta u jednu neverovatno dobru ekipu koja sada već ima pravo da razmišlja o najvišim ambicijama, ne zbog pobede nad Olimpijakosom, nego zbog načina na koji je izvojevana, zbog činjenice da iz utakmicu sve veći broj igrača doprinosi, a mi znamo šta još Zvezda ima u svom arsenalu gde čeka da oružje koje treba da upotrebi. Pa eto, kako si ti vidio ovu utakmicu? Stvarno izgledalo da Zvezda nema kontrolu, ali ova ekipa ima karakter kakve nijedna Zvezda, čini mi se, u zadnjih 15-20 godina nije imala. Da, pa zaista poseban karakter ove ekipe koja veruje, ja sam to više puta isticao ove sezone, da svakoga može da pobedi, to je i Moneke rekao sad posle utakmice. Bilo je onako, delovalo je kao da će Olimpijakos pobediti kada je poveo sa 12 razlike i kad je držao sve u svojim rukama u toj trećoj četvrtini, ali neverovatna energija i taj neki individualni kvalitet zvezdinih, pre svega bekova koji su kreirali taj preokret početkom četvrte deonice i trasirali Zvezdin put ka pobedi koji je na kraju Cody Miller McIntyre začinio onako kako on ume. Postigao je 10 poena u toj završnici, ali mnogo je tu detalja koji su pre te završnice uticali i tekako na ovaj krajnji rezultat. Počeo od početka, kada je Donatas Motijūnas sjajno otvorio utakmicu. Opet taj čovek koji počinje, koji je početak svega dobrog u Zvezdi ove sezone. Tako je. Otvorio utakmicu sa trojkom, pravio je neke probleme i u reketu. U drugom poluvremenu ga skoro i nije bilo, ali ono što je uradio u prvom i tekako ne treba da se zaboravi. Rekli smo da će Semi Ođele igrati dosta minuta na poziciji broj 5 i tako je i bilo večeras i on je taj koji je, da kažem, zaključao dole Dontu Hola, koji je završio sa svega 2 poena, a Milutinov je na kraju imao 7, bez obzira što je imao dobar indeks korisnosti i o tome smo pričali. Ono što je negde bitno je da je Zvezda imala skok više. Zanimljivo je da su ekipe bili izjednačene po prosječnom broju skokova pre ove utakmice. Eto, Zvezda je večera za taj jedan skok bila bolja i ono što je možda i odlučilo je taj šut za 3 poena gde je Zvezda šutirala 42-43%, što je zaista neverovatno. I što je ono što niko pre sezone, pre početka sezone nije očekivao, baš izvijem što te prekidam, ali bila priča da Zvezda može da ima problem šuterski jer nije delovalo da je dobro kompaktibilnost te spoljne linije i da će Zvezda morati mnogo više da trči, ali videli smo večeras kad se lomilo, što je posledica samopoznanja, su se pogađali trojke preko ruke. Tako je. I Zvezda je dobila tu, to jest ojačala je, da kažem, tu dimenziju šuta za 3 poena sa poravkom Devontea Grahama, koji je večeras pogodio 3 trojke i to u veoma bitnim trenucima. To jest jednu u prvom poluvremenu čim je ušao u igru, a 2 u početkom četvrte četvrtine koje su praktično i prelomile. Gerard Butler se isto aktivirao negde u tom periodu, iako je pre toga, ajde da kažemo, igrao lošu utakmicu, ali se u tim bitnim momentima i on pojavio i onda je Cody, kada je dobio šansu u toj završnici umjesto Grahama, sve to lepo zatvorio. Kažem, Zvezda je u nekim utakmicama malo šutirala za 3 poena, što je bilo i razumljivo jer prosto nije imala tu dimenziju u igri, prosto je plan utakmice bio drugačiji, ali sad s povratkom Nevore i Grahama pričamo o i tekako šuterski potentnim igračima u rotaciji. Pa evo za njih podatak, Zvezda večeras više puta šutirala za 3 nego za 2, 35 šuteva za 3, 31 šut za 2. Tako je, a
I to da kažemo da je verovatno bio neki plan, s obzirom da smo znali da Milutinov i Donta Hall veoma dobro brane reket i da je Vezenkov siguran na tom defanzivnom skoku, tako da negde je verovatno i bio plan da se rašire malo igra. Zbog njihove sporije pokretljivosti, tu odbrano dropa, ajde da ne ulazimo detalje, da se igrači svesno negde povlače, da štite taj prodor zbog sporih nogu, to ostavlja neki prostor na šutu za 3 poena, a Zvezda je to maksimalno koristila večeras. I da pohvalimo Semija Odželeja koji je, ja mislim, pogodio 2 ili 3 trojke. To u trenutku je Zvezda vraćala u onom trenutku. Tako je, veoma bitni trenuci. On je pokrenuo, nekoliko puta je pokretao Zvezdu u ovoj utakmici i generalno od promene trenera on igra neverovatno dobro sa obe strane parketa. Preuzeo je tu ulogu koja mu je i trebalo da mu bude namenjena od početka sezone, s tim što je kod Janis Severopoulos izgledao kao ne najgore pojačanje Zvezde, nego najgore pojačanje u Euroligi otprilike ove sezone, a onda je potpuno okrenuo list i sada je jedan od najvažnijih faktora, iako je teško izdvojiti zaista pojedince. Videli smo danas Nikola Kalinić opet pogađa tu trojku kada se lomio rezultat, opet to njegovo iskustvo, neverovatna igra u odbrani. I pogotovo nekim momentima kada je Zvezda možda malo srljala, kada je Olimpijakos pokušao da trči, da je to kontranapad. Olimpijakos nije ekipa koja mnogo trči u smislu da forsira po svaku cenu, ali kad se otvori, oni su uvek u tranziciji, da je Kalinić fantastično, on više navrata reagovao, što direktno sprečavao, oduzimao lopte, što svojim pozicioniranjem i potezima omogućava ostalima da se vrate i da seku te kontranapade. Tako je, i videli smo opet šta se dešava kad se Zvezda rastrči iz dobre odbrane. Setimo se u prvoj deonici koliko je tu bilo ukradenih lopti i lakih poena i u kontri. To je jednostavno identitet ove Zvezde i to je način na koji Zvezda hoće da igra i na terenu mi deluje da svako zna svoju ulogu. Evo, da pohvalimo i Čimu Monekea koji je imao double-double, 11 poena, 11 skokova, ako se ne varam. On možda i najviše doprinosi u toj... I u četvrtoj četvrtini rekao bi da odradio sjajan posao, pre svega u sprečavanju Vezenkova, koji je briljirao do te četvrte četvrtine i onda nestao. Tako je, koji, kažem, doprinosi mnogo u toj skok igri i prosto njegova energija i u napadu je veoma značajna. I ono što mi se posebno sviđa je što ne vidim kod zvezdinih igrača taj neki izraženi ego koji se možda i očekivao, jer ima tu dosta jakih individualaca, ali je Zvezda postala tim promenom trenera, opet kažem, i sada sve to izgleda sjajno. Evo, videli smo čuli smo kako Novora priča posle utakmice, da se sjajno osjeća zato što trener veruje u njega, ekipa veruje u njega i ono što, opet kažem, što mi se sviđa je to što ne deluje da Zvezdi treba 2 ili 3 lopte na terenu, nego nekako svako je pronašao neku svoju ulogu i svako dobro zna šta treba da radi. Kažem, kada se pobedi jedan Olimpijakos 3 puta za redom u zvaničnim utakmicama, to sigurno nije slučajno i kada se ima skor 9-4 u Euroligi, to takođe nije slučajno, tako da lepo si rekao na početku s pravom gaji velike ambicije Zvezda ove sezone i mislim da zaista može mnogo i da ovo nije samo neki trenutak, jer već je prošlo 13 kola, to je trećina sezone i nema razloga da Zvezda ne nastavi ovako, pogotovo zato što ima i taj potencijal u vidu povređenih igrača. Neki će se bar vratiti do kraja sezone. Ja bih strašno voleo da vidim što pre Joela Bolomboja na terenu, jer me izuzetno interesuje kako će sve to izgledati kad se on vrati, jer ono što je on pokazivao u Zvezdi od kada je došao je zaista neverovatno, a pritom nije to igrač koji će potrošiti 2-3 lopte više u napadu, nego igrač koji može još da donese jedan nivo više u odbrani. U suštini, igrač koji stilom igre ne zahteva mnogo da se uklapa, lako se uklapa u različite koncepcije, jer se on zapravo nije igrač koji zahteva određenu koncepciju. Ono što on donosi je prilagodljivo u svakom sistemu. Ali hteo sam te pitam, videli smo prvo ozbiljniju rolu Grema, ne računajući onaj šut protiv Beča, pomalo možda iznenađujuća ovako značajna uloga, s obzirom da je pre samo 7 dana trener Obradović pričao da on još uvek ne razume gomilu stvari, nije mu čak dao ni priliku protiv Beča u ABA ligi da ga razigrava i odjednom u trenucima kada je delovalo da Zvezda jeste u problemu, da on dobije ovako značajnu ulogu i da on pogodi te šuteve, da li je to možda dobar pokazatelj da će kako god se bude vraćao, otpadao i ponovo vraćao taj roster, da to, ono što se pričalo, Zvezda možda neće imati problem sa toliko adaptacijom kao što su mnogi mislili. Pa da, kažemo, to jesu neke slatke muke.
i svakako da nije lako uklapati tako igrača po igrača, ali Obradović je svestan kakva je situacija i evo, večeras je najbolji pokazatelj toga šta može da se očekuje od Grahama. Pogotovo ako ga taj šut za 3 poena služi, mada videli smo i da onako ume da razigrava i on može da pokriva i poziciji 1 i 2, tako da Zvezda će često igrati sa dva beka, kombo beka, da tako kažemo, a nekad možda čak i sa trojicom u nekim varijantama. To je isprobao još Sfairopoulos prošle sezone, samo sa drugačijim tipom igrača, tako da verujem da i Saša Obradović ima razne ideje koje onako tek treba da implementira i on je pričao pred utakmicu ovu da će mu poslužiti malo dobro ova reprezentativna pauza, da i on malo neke ideje prenese na igrače. Sjajna partija Grahama, isporučuje ono što se od njega očekuje. Nek daje 3 trojke na svakoj utakmici i verujem da će to biti odlično, ali ono što mi se sviđa je što niko nije minus u odbrani. Dakle, videli smo i to Grahama da je i tekako požrtvovan. Sećam se onog jednog njegovog skoka u gužvi među svim visokim igračima. On najniži je došao do lopte. Ne sjećam se tačno koji je trenutak, ali bio je izuzetno važan defanzivni skok, tako da i eto da kažemo i za tu čvrstu odbranu Zvezde naterati Olimpijakos na, čini mi se, 17 izgubljenih lopti, ako se dobro sećam, da, 17. To je zaista velika stvar. A Zvezdi napad s druge strane nije mnogo poklanjao, bilo je nekih situacija, pogotovo to početkom treće deonice kad je Olimpijakos napravio tu razliku, ali sem toga Zvezda nije imala neku crnu rupu u napadu. S druge strane, odbrana je zaista dobro funkcionisala, sem eto kad je Vezenkov bio onako inspirisan, mada i on je opet dobio neke lake faulove, ali dobro, to je sad zanemarljivo kada se upiše ovakva pobjeda. Ja imam potrebu da istaknem da suđenje i privilegiju koju ima Olimpijakos, da je to jedna, rekao bih, velika sramota za Euroligu. Posjetit ćemo se i utakmice s Partizanom, Hapelom, Dubajem i ostalim. Očigledno da postoji neka debela leđa koju ima Euroliga Olimpijakos, jer suđenje kako oni imaju, ima i druge ekipe, imaju Zvezde i zvučne igrače, a ne vidim to na terenu. Nije meni nikad problem da kritikujem sudije, tako da sve po zasluzi. U kontinuitetu jako ozbiljno guranje i jako neke skandalozne odluke možda vidimo na utakmicama i to uvek zanimljivo u korist Olimpijakosa. Eto, večeras mi je to pomoglo. Pa, na svu sreću, ali zaista je nekad pogotovo kad se desi neka greška ispred sudije, meni to zaista ne biva jasno na tom nivou. Čak su se nekoliko puta večeras ispravile sudije, ali ajde, kad se isprave još i dobro, ali kad sećam se onaj faul za 3 poena Vezenko, mislim, ajde, da ne tvrdim nešto, ali zaista ovako na televizoru je izgledalo kao da je čista rampa Nevore. A i nekako se vidi po reakciji igrača. Videlo se i da Vezenkov u tom momentu nije očekivao faula, dobio ga je. Tako da, ali dobro, to je sad neka druga tema. I da se osvrnemo, Zvezda još jedan meč u Beogradu, u stvari još 2, ali jedan kao domaćin, to je Barcelona. Barcelona sad igra s Asvelom koji je stekao status najgoreg tima Evrolige, međutim trenutan rezultat, a meč je, boga mi, ušao duboko u treću četvrtinu, to je završao s treće četvrtine, 2 razlike za Asvel. Očigledno da u Barceloni, i Barcelona ne izgleda baš presjajno na početku sezone, dobijale neke utakmice, reklo bi se da dobile više nego što je trebalo, a promenili su trenera, ali Xavi Pascual je ipak specifičan trener koji nije neko ko tako brzo može da implementira sve zamisli, tako da deluje da na papiru Zvezda ima lakši meč protiv Barcelone, a opet s druge strane znamo da Barcelona kad dođe u Beograd kao da se uključi neka vudu magija, pa pobeđuje i što ne bi trebalo. Da, pa Barcelona je onako jedan stariji tim koji nema toliko snage, rekao bih da se natrčava sa Zvezdom, rekao bih da je Zvezda i atletski moćnija i smijem da kažem slobodno da je Zvezda i favorit u tom duelu. Znamo da se Barceloni promenio trener, da je opet došao Xavi Pascual koji onako ima malo tendenciju da uspori maksimalnu igru sa tim igračima koji ima na raspolaganju. Kažem, mnogo je tu veterana. Mislim da Barcelona igra nešto prebrzo generalno. Pa da, tako da ne znam, ovo je recept kako Zvezda treba da igra, nema tu šta mnogo da se menja, pogotovo sada kada možemo očekivati neke bolje procente u šutu za 3 poena, kada se to doda na neku brzu igru u tranziciji i zaista čvrstu odbranu koji je simbol ove Zvezde, mogu da se očekuju pobjede protiv svake ekipe u Euroligi.
Znamo da je izuzetno važan domaći teren, evo ove sezone to i negde dolazi do izražaja, s obzirom da Dubaj nije izgubio ni jednu na svom terenu, ako ne računamo onu utakmicu koju igra u Sarajevu. Valencija je izuzetno jak domaći teren. Isto samo jedan poraz kad su igrali bez navijača protiv Hapoela, opet taj Hapoel i Virtus koji jedini zapravo nije stvarno izgubio utakmicu na domaćem terenu. Tako da i Zvezda sad ima 7-1, ako se ne varam, na svom terenu i maksimalno iskoristila povoljan raspored koji se ukazao. Tako da verujem da će ovaj period, mala ova reprezentativna pauza, poslužiti da se i maksimalno spremi ta utakmica sa Barcelonom, da vidimo prvo kako će Barcelona završiti večeras, da se analizira sigurno i ta utakmica i mogu da kažem da Zvezda tu treba da ide svim snagama na pobedu i da napravi onako i neku vrstu zalihe u slučaju da dođe do nekog pada u nastavku, ali nema razloga da se tako gleda ovaj tim i tekako ima veliki potencijal i mislim da ima još tu prostora za napredak kako sezona bude odmicala. Tako da vidim da Obradović sve to onako lepo vodi i da postoji ta veza između njega i igrača. Tako da za sada sve to izgleda dobro i nadam se da se neće kvariti ni u nastavku sezone. Sa ovim rečima ostavljamo vas, pogotovo sve navijače Crvene zvezde, da uživaju u ovoj jednoj velikoj spektakularnoj pobedi. Mi se sad kratko selimo na reprezentativnu košarku, Evroliga se naravno ponovo vraća punom parom već sledeće nedelje. Ostanite uz Nova RS.